Libijski reprezentativac Mohamed El Munir ponovo će nositi dres Jagodine. Podsećamo, ovaj fudbaler igra na poziciji levog beka, svoje najbolje partije u karijeri upravo je pružao u timu jagodinskog superligaša, čiji je član bio 3 godine od 2011. Posle briljantnih utakmica za ovog defanzivca bio je zainteresovan veliki broj klubova, između ostalih Rijeka i Partizan, ali odlučio da karijeru nastavi u Al-Itihadu iz rodnog Tripolija. Međutim, zbog situacije u svojoj zemlji, prinuđen je da potraži novi klub. Ponovo su pred njim brojne ponude, ali El Munir odlučio, kako kaže, da karijeru nastavi u klubu u kom je proveo najlepše trenutke. Najpre je El Munira pozdravio predsednik jagodinskog superligaša Goran Milanović. El Munir je ponovo ovde među nama, ponovo smo zvaničili saradnju, kao što smo prilikom prvog njegovog dolaska uspeli da zajednički napravimo i Jagodina dobre rezultate i El Munir napredak u svojoj karijeri, tako da mislim da ćemo i ovog puta isto tako napraviti te dve stvari kako treba. El Munir kao zvanični reprezentativac Libije startuje znači sa bolje pozicije nego prošli put, a i mi startujemo kao klub zajedno sa bolje pozicije, jer sad smo već i klub koji je osvajao i Kup Srbije i koji već 3 do 4 godine je u prva 3 ili 4 kluba u državi, tako da sada i Jagodina i El Munir imaju veće šanse da naprave još bolje rezultate od onoga što smo pravili prošli put. Još kratko, da li je tu zaključen prelazni rok? Nije zaključen prelazni rok, u narednih par dana bit će još iznenađenja. Evo šta o ponovnom dolasku u Jagodinu i potpisivanju ugovora kaže reprezentativac Libije. Yeah, first I'm very happy that I come back to... Moram da priznam da sam veoma srećan što ću ponovo biti deo kluba u kom sam proveo 3 godine. Jagodina mi je opet ukazala poverenje i ja ću činiti sve da ovom timu pomognem da ostvari svoje ambicije. Volim ovaj grad, ovde imam puno prijatelja i drago mi je što sam se vratio u jedan od najorganizovanijih klubova u Srbiji. I svakako želim da sledeće godine obezbedimo plasman u Ligu Evrope. Mohamed El Munir sa Jagodinom je potpisao 2-godišnji ugovor.